Poštovani prijatelji, zbog vaših komentara koje sam sve pročitao i u kojim ima istine što ste rekli, odlučio sam da zovnem Isu na kafu ovako ujutru, da dođemo da popijemo kafu i da sve na tenane polako, bez dreke i bez srkleta, da se razjasni, da se zna šta je kako. Jesam ja pretjerao u onom videu, jednostavno moj revolt sam bio povrijeđen u jedan za srce zbog toga što mi je to napravio moj komšija, čovjek kojeg znam čitav život, hedija ko hedija meni u životu nije ni bitna ni ta halima koja je nazvala. Nebitne su mi u životu, znači, ali mi je bitno ono što je on uradio i zbog toga je nastala sva ta situacija. I sad ćemo, ako bude, da razjasnimo šta je bilo, kako je bilo, zbog čega je se hedija vratila, kako je se hedija vratila i to je to, znači. Je li tako mi je? Tako je. Pa ja sam Hediju vratio najviše radi djeci. Pošto oni nju traže, onaj mali zove mama. Onda je došla situacija da nema kud. Otac je došao u centar za socijalni rad, nema ni meni kud. Mene je nazvala jednom, ja sam mu rekao, zaboravim ovaj broj, drugi put me nazvala opet. Drugi put te nazvala da jel da dođeš? Eto ga, doći po mene, nema kud. Ja sam otišao i eto dobro. Ali odakle to, dragi Miso, sad smo pričali, nakon svega što je napravila, znači, djecu ti upropastila, maltretirala i tebe maltretirala, od porodice te odvojila, napravila ti, pljunula ti na obraz za čitavo vrijeme, znači, za čitav život ti je ispljuvala obraz tvoj koji si ti gradio, taj, hajmo reći, neki period od njih. Kako si mogao pored svega toga prići? To meni nije jasno i nije jasno mnogim ljudima. Razumijem ja mati, kažeš, djeca zovu mater. Ali koliko si ti sad siguran kad ostaviš tu djecu kod materi u kući da će ona biti sve kako treba? Ma ja ću nju zapravo, ja nju moram provjeravati sad. Jer ja sam učin bio u centru za socijalni rad, nju su izribrali. Bože, sad ću, ako Radovana Karadžić je tamo uspuhao. I rekli su da će oni dolaziti da ne gledat. Kontrole sa porodicu, stavanje gdje djeca žive, u kakvom stanu, da li djeca imaju šta jest, da li djeca imaju šta pit. Kako se ona ponašala? I mala greška, rekli su. I u policiji, dva policajca se došla pred vrata. Hedija, jedna greška, pravo u zatvor. Tako su ti rekli u centru za socijalni rad. Nema drugi. Pravo u zatvor. I za sve ćeš onda odgovarati. Sad je sve obustavljeno, eto sad je. Uradili ste šta ste uradili, obustavili smo, sad samo jedna mala greška, ptica da nešto kaže gotovo. Završavaš, ideš u zavod. A djeca se oduzima i idu u centru za socijalni rad. I šta sad ti, Miso, planiraš dalje? Pa sad planiram dalje nadzirati, pa ako pogreši, nekdje kud je pogrešila. A ako bi se moglo živit se. Kako će živjeti, dragi Miso, kad izađeš u selo i gledaš te ljude? Pa gotovo, ja sam izgubio obraz, svi su mene uklinili leđa, svi nikome živi, sad nikom živi. Sam si u emisijama govorio šta je sve radila, sam govorio, sve sam govorio, sam sebi sam pljunuo u obraz, ne znam šta da radim. Sad sam došao u situaciju da ne znam, eto kad izađem na cestu, neće nikom da me pozdravi. Ja pozdravio nikom ništa. Svi okreću glavu, šta da radim sad? Iz ove kože ne mogu u drugu. Ne možeš mirs u drugu kožu. Ja hoću da, mislim, dosta i gledalaca razumije, viće, mati je vratio i ovo ono. Ja samo ne mogu da shvatim, znači ja i ti znamo šta smo prošli zbog s djecom. Ja znam šta sam prošao s tobom od početka toga kad se to desilo. I ti si na sve to, znači, pljunuo, na sve svoje riječi si pljunuo, na svoju djecu si bukvalno. Ja nju ne bi smio ostaviti, znači, Ni 10 ovaca da čuva, bojio bi se da neće ništa biti. Yeah. A ti ostaviš dvoje djece, znači takvoj ženi, i eto sad smo pričali i već sad se pojavljaju opet neke nove stvari što su iskočile u javnost, mislim, ne i se o tom, tu ćete vas dvoje rješavati, neću da se petljam više u to. Kažem ti, ljudima nije jasno samo, znači, zbog čega sve to radi, zbog čega prvo priča o meni za nešto što nije istina, zbog čega popljuva sebe mir, sobolan. Pa ti si čovjek koji je čitav život
Znači, ti si oličenje bio čovjeka, znači, borca, poštenog čovjeka. Jesam, ali eto šta sam, pogriješio sam, eto šta ću sad. Potonuo sam kod Titanika. Tamo smo te dizali, krenuli, kuću ti uresedili, hajmo ništa, još ovdje. Ništa, sad sam potonuo kod Titanika, ništa, ne znam šta će biti dalje, ne znam. Samo ne znam šta će biti. Ne znam, Mirso, Boga mi, situacija ti nije lahka. Nije lahka, ali valjda će nešto svanuti. Ne znam, eto, nijem. Dragi gledalci, jesam pogriješio do bola. Kad bi sad mogo, ja bi se izvratio ko ova jakna, ali ne mreš. Kaže, paze riječ, tako mi izađe iz usta. Izađe iz usta, gotovo. Kaže, mala životinja hoće u veliku ruku. Pitali su šta je to. Kaže, to je ružna riječ. Izašla je na mala usta. Pa se pretvorila u veliko čudovište, ne mene više na nama. Ona navadljiva da se vrati, više ne može. To je to. Ja sam nako burno reagovao kad sam došao u noć, sam zbog toga, nije mi zbog nje. Mene ona kaže, ja sam tebi i tu noć rekao, i kad smo kameru gasla, ona mene ne znao, ja ne znam tu ženu. Ona je meni isto, znači, drvo neko u šumi. Danas će tu biti što će mi neko posjeći, ne interesuje me uopšte. Već je mene zabolilo ta tvoja, znači, priča koja prvo, ja ne znam šta je te bila ti tako pričaš. To ja ne znam. To je broj jedan. Broj dva, kad sam vidio čovječe Božije onu noć djecu ti. I ja sad u glavi prolazim sliku šta su oni prošli, ona je tu opet došla, znači, i sad ćeš ti sutra danas morat otići iz kuće raditi, trebaš tu ženu ostaviti. Opet sam ženom kuće. To ljudima, vidi, to ljudima nije jasno. Tebe ljudi, znači, ti jesi ujeo mene za srce. Ujeo si dosta ljudi za srce koji su ti bili, znači, koji su te gledali. Što kažu, nikad ga nismo upoznali, a volili smo ga, kaže, koći u glavi. Fali. E to si ti, te ljude ovo je s ovim svojim postupom. Te mi reci ovako, Mirso, da sad podvučem liniju ja, da ne bi bilo meni sutra ti si ga tjerao da se snima. Jel tebe iko ikad nešto natjerao? Nikad, ja sam se snimao dobrovoljno, je bilo mi drago, trčao sam da se snima. Jel tebi, mi sam te ja išta natjerao, mi sam se snima mene, kad nisi. Je Edija otišla, sam ništa, polako. Ništa, ne, niko ne. Znači sam si došao da iznesem u javnost. Jesam sam. Ispričao si sam svoje priče. Sve sam ja sam ispričao, mene niko nikad nije natjerao da donese snima. Ja i ne merete niko natjerao, ne, niko ne, ne živimo u ovom... I sam pripremao govo, ne ništa, ovo je sve što na umu, to na dromu. To mi znači, to... Ja, da ljudi, da se razumiješ, ljudi, ja znači mislio sam kad natjerao se snima, ni ništa. Nikad. Sam izašao će u javnu, sam je ispričao šta je imao ispričat, sam je evo napravio ovo što je napravio. Ne znam, mene si, ja sam bio onu noć, mene je ujelo to za srce, ispada mi je neko najbliži, znači to uradio, takve te stvari. Ne znam, dosta ljudi vidim komentarisali su, stvarno sam gledao početio većinu komentara. Osuđuju mene što sam bio tako prema tebi, grub jesam. A ne što sam te mrzio već zbog toga što sam više... No, znam, sve tebe si nerazumno, sve tebe razumno. Tvoja sestra je mene zvala, javila se kao eto, u ime njih da ja tebi kao halalim zbog toga što sam te obrukao, što si me obrukao, ovo ono. Ja nisam ništa ni odgovorio jer ti mene nisi obrukao, ti si sebe obrukao. Ja sam sebe obrukao. Meni ti nisi ništa uradio, nisi uradio tim ljudima koji su ti odvajali dinar od svojih porodica. Hvala im, halale što su slali, halale sam. To sam potrošio. Nek si ti, tebe, niko to ne, ti si dobio te pasan. Samo ti da čuvaš, da imaš za ne daj Bože. I onda ja ovako kad se mislio razupitan čovječe Bože, više nikom u životu ne treba ni sam znači pružiti ruku. Koliko god da je teško biti. Jer evo ja kad tebi ne mogu vjerovat, čovjek kojeg znam čitav život, kako ću vjerovat nekom tam deset? I kako će ljudi meni vjerovat nakon ovog svega, znači da sam se i ja popljuo svoj obraz da bi tebi pomogao? Jer ja mislim od tebe, znači nisam to očekivao, ja sam za tebe smio staviti ruku u vatru. Znao da sam te iznevjerio, izvine to i ti ako hoćeš. Ja ću tebi, ja sam došao sad ovdje da popričamo. I da to riješimo, znači. I ako mora pokaprivaš moje izvinjenje, ja... Ja ću tebi izvinjenje, normalno da prijivam, ti nisi meni štetu nanio, na kraj krajeva ti si sebi. Ja sam samo sebi štetu nanio. Šta će dalje, bi samo bol, znam. Mene je ujelo, bolilo mene. I mene, ja ne spavam. Nisam spavao dvije noći, znači. Ja ne spavam ni jednu noć.
Poštovani gledaci, obraćamo se svima. Svime znate da mi oprostite, da mi halajte, kako god da se izrazi, da mi halajte, da mi pogriješio sam. Ne znam šta mi je bilo, pa vas molim da mi oprostite. Ako i kako moguće. A i tebe, ja ne se sine. Halali ću te... Prostio sam, pogriješio sam. Pričao si mi, Isu, pričao si. Halal bilo, ja te neću zamjeti ništa. Aj, živi zra bio. Halali, ti imaš samo nulice deru na tebe, ali sam bio jedan raz. Živi bio. Sad se obraćam svim gledalcima, dobio sam pare, sve što je iko poslao i Marku i Fening i sve je meni isplaćeno i da ste mi živi i zdravi. To je bilo neđe oko 4.500 maraka. Sve, Fening meni nije falio. Hvala ti Mirsu, živ i zdrav nam bio ako boda i nadam se da ćeš iz ovog izvući se ko pobjedi. Ako boda. Eto, živio ti meni. I vi svi bili živi i zdravi.